se dogodilo da je baš na nepravedan način izopštena sa kvalifikacije za olimpijadu. To je bio prvi moment kad sam ja tako emotivno burno odreagovala. Mislila sam da je tu kraj. Čak sam joj rekla u jednom trenutku, vidiš koliki trud Nina sve ove godine posvećen tom boksu. Možda je pametno i da odustaneš u jednom trenutku, jer prosto više nisam videla način kako da joj pomognem, a nije bila pored mene. Veliki strah i dan danas, uvek kad uđe u ring, velika je u meni strepnja šta će biti, kakav će biti ishod meča, kako će se završiti, da nema povredu i tako dalje, a na kraju kad dođe ta pobeda, velika sreća naravno i zadovoljstvo. Preosetljiva, pogotovo kad je ona u pitanju i tako težak, po meni težak sport, nesvojstven ženama. Jako sam emotivna, naravno. Plakala sam tad kad je nepravedno ispala iz kvalifikacije. Naravno, tu emocije čoveka savladaju. Pogotovo kad je dete u pitanju, čovek je tu negde najranjiviji, najosetljiviji. Svaki se taj korak kad gledamo na televiziji prati kad mogu da istrpim. Kad ne mogu da istrpim, onda prepustim muškom delu ekipe da gleda. Ja postavljam pitanje iz druge prostorije, pa se pred kraj meča vratim, pogotovo ako se meč završi njenom pobedom.